Izvinite, to ja nešto. Nedeljama mi je već u glavi. Svaki put kad krenem ono da perem ruke, kreće mi ono, umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Znaš, koji je absurd? Peva o zdravlju, a pesma zarazna. Znaš, kao... I nešto se mislim, čega smo se mi sve nagledali na tim našim kvalifikacijama za Euroviziju? Pa to je šou! Mislim, ne Eurovizija, ona je freak show. Ja sam na toj Euroviziji, bre, ljudi, ja sam prvi put tamo video ženu s bradom. Majke mi. Tamo se svašta viđa prvi put. Znaš, to treba da bude 18 plus. Roditelji kad gledaju, dolazi dete, šta, ide spava Eurovizije. Ako Yeti postoji, verujte mi, vidjet ćete ga na Euroviziji. Iako iz Amerike. Pa šta, ako može Izrael na Euroviziji, Australija, može i Yeti. Ali ta naša Beovizija, kako je sad zovemo, tu se isto svašta može vidjeti. Ne, ima tu i dobrih izvođača, na primjer sada Igor Simić, Julijana Vincan, oni su sjajni. Ali oni su samo, kako da vam kažem, kvalitetni mladi ljudi koji dobro pevaju. Nisu nakaze, nisu čudaci, ne šokiraju. A to se sad traži u Evropi. Zato mislim da ova naša konstrakta isto nema previše šanse, znaš. Nije tramvestit, nema bradu, plus pere ruke. Pa to sve negativni poeni. Pa oni Italijani, Maneskin, oni pola pobede duguju tome što deluju neokupano. Njihove pripreme su bile, mjesec dana nema kupanja. Šta ćemo s pesmom, vidjet ćemo. Znate šta je meni bila prva asocijacija na pesmu? Ovo je biti zdrava, biti zdrava. Ne, nije korona, nego, pazite, umetnica mora biti zdrava. Ne znam koliko znate, ali estrada je možda i najprljavije mesto za igru, verujte mi, i za rad. Posle politike i terena naše druge lige u futbolu. Ovo je najprljavije. Možda vam to preko TV-a izgleda lepo, ali verujte mi, to je nešto čega baš gledam da se klonim. Pa meni je to zvučalo kao umetnica mora biti zdrava, da želi da ukaže na tu prljavost na estradi, znaš. Ali to jeste možda lepota umetničkog dela. Svako je drugačije doživljava. To je. Nego, pa šta sam teo da kažem? Sećam se one godine kad su Flamingosi pokidali. Dobra pesma, znaš, dobra koreografija. Ono, stvarno viđeno za neki festival. I ne bi nas obrukali. I znaš, i sad oni krenu, ono, jedan levo, desno dva. Znaš, idemo na Euroviziju. Kad? Nazad sad. Opa, gde ste pošli, momci? Ne može. Idu oni divni mladići iz Crne Gore. Oni, onaj no name. Mislim, samo ime benda sve govori. Niko nije čuo za njih ni pre toga, ni posle. Ali takav je život. A realno, najjača fora u celoj toj priči je što su ljudi namestili kvalifikacije za festival koji je namešten. Prosto znaš da najbolja pesma nema previše šanse za pobedu. Sve je politika. Znaš, glasanje za komšije i tako to. Pravila su prosta. Pazite sad ovako. Pravila su prosta. Žena s bradom pobeđuje ruske babuške. A italijanski travestiti pobeđuju finske black metalce. Mislim, znaš, jednostavno. Kao pravila neke društvene igre. Znate ono kad izmišljaju gluposti, pa bacaju one kockice kao što imaju 12 strana, pa kao, ušao si u pećinu u kojoj je zmaj, šta radiš? Šta radim? Bežim koliko me noge nose, bijem ti društvenu igru kad možda izgineš na svakom koraku. Ajmo! Umetnik mora zaraditi para. Para, puštaj masu. We'll be right back.
O, kakav glup doživljaj pre neki dan, da se tako pesnički izrazim. Kupim ja neki dan proju u pekari i pošto sam žurio, ponesem je i jedem onako usput. Nisam odbakljeno 20 metara od pekare, kad vidim čoveka, gužva neki masan papir, vjerojatno od bureka, i baca ga na trotoar. Marko, sad ću da ga stignem i da mu nabijem taj papir u usta, bukvalno. Ja da viknem za njim, kad je ona proja uletela u grlo, onako bila suva. Znaš kad je suva proja? Znači ništa, ja odo da se iskaše, dušu sam ispustio na trotoaru, ću umret od proje, rekao, Bog te. A kažu, zdrava je, zdrava, da ne kažem šta. I kad sam dokrećio ostatak one proje, zgužvam onu papirnu kesu iz pekare i krenem da tražim kantu. Ali hoćeš, nigde je nema. Prošao sam bar 2 kilometra i posle jedno pola sata tumaranja mi je bilo jasno. Onaj čovek nije ni imao druge gde da baci papir. Nezgodno je to sa tim masnim otpacima. Ne možete ih u džep. Jedino da svako od nas nosi kesu za đubre za svaki slučaj, pa onda bacite papir u kesu i onda tu kesu nosite sa sobom po gradu. Pa znate koliko puta mi se desilo da masam papir od bureka donesem kući jer nisam imao gde da bacim. Dođem kući, kaže devojka, šta ti skupljaš masne papire? Nemam gde. Znate u čemu je fora? U tome što imamo manjak kanti za smeće po gradu. I zato sam po tom pitanju već preduzeo sve što mogu. Pazi sad ovo, nosim odeću sa mnogo džepova. Znaš, one vojne pantalone. Jake sa unutrašnjim džepovima. Čak imam i jedne nepromočive pantalone za planinaranje, pa onda u njih mogu da ubacim i papir od bureka, pa do pola popijen jogurt i sav taj rizični otpad, znaš. Na kraju dana istovarim u kontejner ispred zgrade sve što sam toga dana skupio. Ali to je to, to su neke granice što se tiče nas kao pojedinaca. Za neko bolje rešenje moramo odbre da se udružimo. Meni stvarno ne deluje kao da će grad nešto da uradi po tom pitanju, jer da su hteli, mogli su već 100 puta prosto da stave kante za smeće. Zato mislim da je krajnje vreme da mi građani, da se mi organizujemo po principu dežurstva. Nosiš kesu, kad vidiš da neko hoće da baci nešto, a nema gde, priđeš i ponudiš se kao kanta za smeće. Znaš, rešen problem. I na kraju dana neko prođe kamionom, pokupi sve to i odveze do reke. Šalim se. Na deponiji odveze. Inače, ako je u reku, nema mnogo poente. I tamo kad sam pomislio da sam došao na sjajnu ideju, vidim na internetu da tako nešto već postoji. Rekreativno trčanje uz prikupljanje smeća. Takozvano plogging. Ovo je u zapadnim zemljama Evrope veoma popularno, jer strani turisti ostavljaju dosta smeća po ulici. Eto, a kažu da Balkanci slabo putuju. Uglavnom, Beogradski trkački klub također se prihvati ove sjajne ideje, s tim da je njima verovatno mnogo teže, jer ovde ima mnogo više smeća, jer nekulturnih Balkanaca ima mnogo više ovde nego u Evropi. Aj pa pazite da bacate smeće.